Zbog iznimne situacije, jako teške, u Vranju kiša pada, tmurno je 24.10. Juha se pretače. Teška su vremena došla. Nisu teška. Lagaška kaška. Teška su vremena, svaki dan treba jest. Jedi, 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 spavaj. To nam je najgore što treba jest. Jedi, ko spavaj. Može, ko ne može, ko ne mora. A šta treba raditi, to ne spominješ. Jedi, spavaj. Što ti gledaš na sat sada? Sve ideš u otek, šivat dole. Jedemo, jedemo i radimo. Jako radimo, ideš? Jedemo, nema druge. Ne moraš sad raditi da li jedeš. Moraš jedno i drugo biti. Ajmo sad iz početka, poštovani gledatelji YouTube kanala TV Loki, evo nalazimo se kod domaćina, 24.10.2024. godine, topla juhica, fina juhica, sigurno... Usklađena prema vremenu. Prema vremenu i prostoru, evo samo još da dobijemo ljutu papriku, jer ja sam bez ljute paprike nemoćan, ja ne mogu jest, papar kažu da nije zdrav. Ja mogao si se i sam uspati donesti. Pa evo, ustaću ja. Evo ga. Usta sam. Tap, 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 tap. Evo ga. Ovo je sigurno teletina juha. Ovo je pravi komad teletine se kumano. I to od lopatice. Gdje je sad to? Da ja pojedem to. Evo, to je pogledano. Ima još vrijednije. Znači, malo si ti opomela, jel? Da. Šteta da propada. Ma da, dok je toplo. Prava juhalička, pogledajte kako se ona lijepo vrti, veslamo po juhici, imamo tu dva komadića, imamo mrkvice, njam njam. Domaćine, si gledao onu kuću u Dubraju što je na prodaju? Si gledao kod mene, nisi? Nisam. A moraš vidjeti pa da vidim šta ćeš reći. Ko prodaje, ko kupuje? Kupuju onaj ko donese eure. Ajde. Da. Kad bi ti sad prodavao kuću, bi li tražio 300.000 eura za kuću? Ne, da je ovo. Sa baštom i sa... Bez bašte. I sa domaćicom i... Sve u paketu ide. Sve u paketu, evo, on ima kupac. Puno bi se mi smilovalo da mu svaki dan ovako puno. Pa dobro, vrti, kuća i okućnica 200.000 sigurno vredi danas. Ako ćemo malo baš... Vredi više. Pa dobro, to sam ja ovako... Vredi više koliko je truda u nju uloženo. I muke. Znači, 300 onda, jel? Ma, nije 300. 258,70. Nećemo o tom, ni se prodaje, ni te kupuje. A, nikad ne znaš ako sad tu pokuca neko sa torbom crnom iz nekih fondova i... I kaže, a mi na cestu. Nećemo. 300 ne možeš na cestu. Kako ćeš na cestu? Ne ideš na cestu. Samo kupiš od Ivice Zubara ovo. Ivica ode dole u selce i eto samo... Da. Samo da se preselu na druga vrata. Pa da. O, Bože, dosta je tebi. Da ti to smisljaš. A čuješ, ima i takvi koji bi želili to. E pa zašto ne? Dolaze stari dan i malo lijepo. Ima ljudi koji bi želili da imaju vrt. Kako ne bi želili? Ja. Ovaj vrt može hraniti pol ulice. Samo da ima ko u njemu raditi. A pa gleda, uvijek će neko raditi. Ako bi išao kupiti, taj bi im mogli raditi. Znači... Niko se ne raduje baš bašti. Znači, 300.000 je cijena. Možemo to obznanti? Nema. A? Nemoj gluposti pričati. Šta bi ti 400 onda, o? Ne. To niti se prodaje, niti će. Dobro, ali vrijednost je tu negdje onda. 275. 250 do 270, tu je. A eto, vidiš. Bez zemlje. Sve. Sa zemlje. A dobro, kad bi išlo iz ruke u ruku. I šta bi ti onda, ajde sad, evo, znam da se to neće. Ništa, metnu lulu u usta, kaj moj... Moje mame strip. I? Strip. Pušio lulu. Iako nisam nikad pušio. Onda bi od muke. Onda bi propušio od muke. Napravit mali kućerak i sasvim dovoljno. Ili ima onih kontejnera, onih mobilnih kućica. Moramo sad prekinuti.